Veterinarska škola trenutno prerađuje nekih 4000 litra mleka sa piratskog terena, znači 90% mleka ide u proizvodnju piratskog krčkovalja. Tako da trenutno imamo dole nekih 60 tona pre zrelog krčkovalja na lageru, tako da možemo bilo koju tražnju da već izvučemo poprilično dobro. U perspektivi, u planu nam je da povećamo otkup mleka i samim tim da povećamo i proizvodnju piratskog krčkovalja i on će da i dalje da bude evo, proizvod broj 1 za naš kraj. Sertifikat o geografskom poreklu, pošto je urađen trenutni elaborat za zaštitu za kravlji krčkovalj, njega smo dobili, ali trenutno mislim da smo u planu da već odradimo i sertifikat za mešanac i za ovčji krčkovalj u perspektivi. Oni se, ovčje mleko se definitivno gubi, ali treba zaštititi taj krčkovalj da opet može se proizvodi na našem podneblju, pošto je to i specifičan proizvod koji karakteriše naše podneblje, taj ovčji krčkovalj.